bird machine. Check. I pozdrav ljudi, ovdje Nikola. Danas idemo u školu. Ceo sam opet. Danas ćete disđojira. Možda i sutra, ne znam. 100% danas izizi. I ne šta kažem, sad ovako ću držati telefon kod da. Što? YouTube. Sad idemo na praksu. Idemo na praksu sad. Evo vidite. Praksa. I nema više ništa važno okara. Nego nema ništa baš važno okara. Možda neće ovo biti posljednji klip, ovo će biti četvrti. Bare sam svaki dok mi evente. Ako ću ovo zadržati, onda napričam. I to je to. Nema ništa. Iđu u majicu na palas. Varno koristim. To se nam je. Vidite što se ajde, čajmo spati. Izvinite zbog malog tehnika, neka papa nešto pitala. Ne pojma. Kad tamo gušio, Zrenjanin nije šuma, ovo je samo naša železnica. Ako možete tamo da vidite, evo možete i ovako, tamo skroz je železnica. Snimit ću ovom železnicu. To je naša, Zrenjanska. I sad ću samo da isključim da stavim na prednju kameru. I evo, ovo je ta železnica. Vidite, ovdje je to konduktor. To nešto piše. I tamo skroz železnica. Sad ćemo da dođemo da vidite železnicu. Ja idem ovim stranom zato što mi je lakše. Dođem preko u školu. Šteta da ne dolazi voz. Tamo je železnica. Evo, što ne.
železnica cijela. Tu i mogu dva. Što? Velika železnica. Tamo piše Zrenjanin, ako možete. Znači da vratim na sam ponavlja. Evo je jedan vagon. Veliki. Sam uspomnao što je veliki. To je velika železna. Zrenjaninska. Tu nekad ja prolazim. Onaj put tamo vodi do Bagreša. Tamo skoro. A ovo vodi do Urošprejića. I dobro. I kad sam pokazao sve, treba da dođu voz. Ovako, čak ima. Evo, sve ovako. Ne mogu sve da ga sanim. Dugačak je jako. Čak i da. I vidimo se kasnije. Doviđenja. Popravljaju vozovi. Tu, da ide sve, cijela ta kuća. Cijela tako prodavnica, to ti je za popravljanje. Ovih tih kalameri. I pozdrav ljudi od Enkola. Sačekajte malo. I nadam se da će se svidjeti ovaj video. Lajkujte, šerujte i preplatite se na naš moj kanal. I vidimo se u sljedećem videu. A do tada. Pos.